Agromaren Shukaralen Sarinem Amen Misinadeka Samare Roma Tegla Sineko Broj 1 Oven saste Moji mili građani, site vije znajete, site znajete, nije kada sme opredeleni, so kogo sme vo koalicija, nije sme vo koalicija, što tije pomagat, što tije mislat za nas srobite, sve što sme pomarale, uvek sme dobile. Nije. Ne ideme u nekoj pogrešna adresa. Nije ideme u pravi opad. Jas, lično, nikad ne sam promašil to, da znajete. Ja imam nuh. Uvek me vodam po toj pad, po toj pobjednički pad. Da li je tako? Nikad ne sve otište pogrešno. Uvek sve bine u dobitna kombinacija. U izbore Avena. Gotovo. Znači, tamo je rad mol na odori Zđanova su valjani. Valjanite glasinopes. Prav pralja. Pempe i njaja. Komšija, komšijaja, enamik, aja, amal, amalea, sarene taro vas, 26. juli, embrake rami s kami. Šajli u nedela, ko dujo sati, te na ovodviće, koji te i kol te glasino, sati kojenči od dujo sati, te mu kao surle, te mu kamare da ulja, ti kovaka te te slavina, a ova neka ti ken, kaj nikoj najeljene, nikoj naj ti to te glasine. Šta li od ova? I kovali? Šta li pa dekfuti? Maraja, dobinalen! Romanen! I pobeda Tanja Marije!